Cheers. Kako tebe nije sramota, a? Pa koga treba biti sramota? Ja sam otišao čistoga obraza, a ti si ostaš porkoga. Što ti reka? Zašli, Roko, no, miči se s mene, utalo jedna. Miči se s mene, čuješ? Pa čuješ ti ti, utalo? Pa ja se, zatrži te. Pa ja, čuješ? Pa šta će?